Ništa ne može ovako. Ne može. Prijatno mi je, ali ne može. Ajde, poljubite se više, ne mogu vam gledam. Jel, što si se? Možda ja, ljudi, kakvu dušu ima! Kakvu dušu ima, ljudi, Nije mi se digo stena. Evo, možeš ti da pipaš. Ne, nemoj ništa pipaš, ništa da ne pipaš. Ništa mi se nije diglo. To je to. Ajde, dođem se, ljubimo. Prestani!